mislim da bi stil, nekakav modni izričaj svakog klabera trebao biti nešto u čemu se dobro osjeća. Adidas su Zwigo zato što su jako udobne i lagane. Nosim ih na svirkama jer to je neki oblik fizičke aktivnosti, znamo ponekad svirati par sati i trebaš imati dobre tenisice na nogu. Modni izričaj je jako bitan u našem poslu. Možda ne možemo goli na svirkama, možda Marko bi, ja neću.